Tačka povratka je organizacija koja se trudi da postane most između našeg društva i dijaspore, a ovo je naš podcast. U njemu ćete čuti iskustva i priče naših ljudi iz inostranstva, naših povratnika i uspješnih individualaca koji stvaraju u Srbiji. U najnovijoj epizodi Tačka povratka podcasta razgovaramo sa Srđanom Garčevićem, povratnikom iz Velike Britanije, koji je nakon dugog niza godina života i rada u Engleskoj odlučio da se vrati u Srbiju. Srđan je inače kao domaćin, uvek sa druge strane mikrofona u svom pokretači podcastu koji otkriva uspešne priče malih biznisa u Beogradu, ali danas sa nama deli jednu drugačiju percepciju svog životnog puta. Nadamo se da ćete uživati u ovoj epizodi na isti način na koji smo mi uživali da se Srđanom razgovaramo o temama kao što su zašto osnovne studije u Engleskoj, zašto baš Oxford i kako izgleda život u velikom gradu kao što je London, ali i šta ga je motivisalo da se zapravo vrati u Srbiju i svoje parče sreće pronađe upravo ovde. Uživajte. Srđane, dobrodošao. Tački poretka i meni, Ivanu, koji je inače, koji vodi podcast, ali s vremena na vreme ja uskočim. Meni je mnogo drago što smo danas imali tu priliku da te ja zapravo ugostim u ovom podcastu, ali nisam imao prilike pre te upoznam, a sa mnogo različitih strana sam čuo predivne stvari o tebi i baš se radujem da se danas imamo priliku da podelimo jednu tvoju povratničku priču i da čujem i neka tvoja razmišljanja na određene teme koje su se nekako za nas kao projekat, ali i za ovaj podcast kao mini projekat u okviru našeg programa su se iskristalisale kao zanimljive i bitne za ljude koji slušaju i za ljude koji će možda za godinu dana, dve ili tri, da budu na nekom istom raskršću koji si ti već prošao. Pa je u tom smislu verovatno jako zanimljivo da čujemo te neke stvari, ali volio bih zapravo da prepustim tebi da nam se predstaviš i da nam da onda počnemo zapravo sa tom tvojom pričom odlaska, povratka, kako su stvari krenule, šta ti je bio misaoni proces da. I da vidimo gde nas priča vodi, pa polako. Dobrodošao. Hvala puno, Uroše, i meni isto drago da mogu da doprinesem ovom divnom projektu i jeli, podcastu. Takođe, pogotovo, žao mi je što Ivan nije ovde s nama, ali siguran sam da je tu svojom dušom na neki način. Ja sam se vratio pre skoro tačno 5 godina iz Britanije. Trenutno sam pokretač i urednik bloga The Natural Times i jednog od prvih podcasta o preduzetništvu u Srbiji, rekao bih i regionu, pokretači, koji se bavi donekle sličnim temama, doduše ne ekskluzivno o ljudima koji su se vratili, već o raznim, da kažem, kreativcima, preduzetnicima u Srbiji. A pre toga sam posle studija u Velikoj Britaniji, gde sam bio prvo na osnovnim studijama na Warwicku, što je univerzitet na otprilike sat i po dva severno od Londona, gde sam studirao filozofiju, politiku i ekonomiju, pa posle mastera na Oxfordu, gde sam radio ekonomiju razvoja, radio nešto totalno drugačije. Bio sam konsultant u firmi Oliver Wyman, koja se uglavnom bavi pomaganju banaka i raznih velikih filantropskih institucija poput finansijskih institucija da učine svet boljim mestom kroz povećanje efikasnosti sopstvenog rada. Da, jasno. Apsolutno identično kao medijska karijera. To sam radio 3,5 godine u Londonu i onda sam jednog martovskog dana 2016. odlučio da želim da pokušam nešto drugo i da se vratim u Srbiju prvo privremeno i prvo da eventualno pokušam da vidim da li potencijalno, eventualno ima smisla da se bavim onim o čemu sam oduvek sanjao, to je pisanje i da kažem neki medijsko-kulturni rad, da li od toga ima neke vajde i 5 godina kasnije sam i dalje u Beogradu i dalje mi deluje da skoro pa ima vajde od toga. Zanimljivo je, ti si, ja negde mogu da se povežem sa tim studijama u Engleskoj na nivou master studija, nisam bio na osnovnim tamo, osnovne sam završio u Beogradu, ali pretpostavljam da je
kultura je za neke stvari slična, u smislu imao sam prilike da barem u nekom kraćem periodu iskusim tu kulturu studiranja. Koliko je recimo za tebe to bilo drugačije, odnosno koliko je to za tebe bio drugačiji svet kao neko ko je zapravo posle gimnazije u Beogradu otišao na studiju u inostranstvo? Jer pretpostavljam da je to mnogo veći skok nego kada odeš u nekom kasnijem trenutku u životu, u smislu kulturološki. Možda i nije, da. Pitam te koliko ti je to bilo drugačije? Ili da li si uvek znao da želiš osnovne studije u Engleskoj? Da, pa dobro, ne možda konkretno u Engleskoj, ali svakako da. Mislim, nekako od kad sam upisao matematičku gimnaziju, pošto sam to završio, čak i pre toga, od roditelja sam nekako donekle dobio tu ideju kako je sreća negde vani. Mhm. I kako ne bi bilo loše da se ode da studira negde napolju, doduše idealno elektroinženjering ili neke prirodne nauke, ne društvene nauke, bullshit. Jasno. Međutim, nekako moj temperament me više gurao ka tom katastrofičnom rješenju. Tako da to je nekako dodatno, ta činjenica da sam htio da se preusmeri na društvene nauke, dodatno me natjeralo da razmišljam o inostranstvu, jer iskren da budem, nekako delovalo mi je da, po svemu što sam čuo tada, da je nekako pristup društvenim naukama na zapadu dosta više multidisciplinaran, malo kreativniji, malo življi nego što se dešava u Beogradu, tako da nekako dosta rano sam mislio da idem napolje, onda dodatno sa tom odlukom da želim da studiram nešto društveno, što dodatno pojačalo, i onda nekako izbor je bio između Britanije i Amerike, i nekako u Britaniji je bila jednostavno bolja ponuda. I da se vratimo na tvoje pitanje o tom nekom kulturnom šoku, pa iskreno da budem, matematička gimnazija je specifična, delom i zbog toga zašto imam baš dosta bivših učenika koji su studirali napolju ili studiraju napolju, pa sa kojima trenutni učenici imaju kontakt. Tako da na neki način mislim da i nije bio toliki šok, pogotovo zato što nemam pojma, bio sam jedan od onih nepodnošljivih tinejdžera koji kao muzike slušam stranu fore, tako da sam se dosta, da kažem, pop kulturno i kulturno ubacivao u sve to. Doduše, da budem iskren, nisam jedan od onih ljudi koji se bogna kako gnušaju ovde situacije, definitivno ne, ali nekako uvek sam, volao sam britansku muziku, Belen Sebastian bio omiljeni band, išao s njihove koncerte tamo i sve. Tako da, a pogotovo kako su univerziteti u Britaniji, a pogotovo Warwick, dosta internacionalna mesta, pogotovo kampus univerzitet na obodu, zapravo sestrinskog grada Beogradu, Coventrya, koji inače, nažalost, industrijski nepostojeći, tako da je malo depopulisan, nekako to je u sred ničega, tako da je nekako nemate ni u šta da se pretjerano integrišete, niti da vas nešto tu, da kažem, odbija, tako da integracija, koliko je postojala, je bila vrlo laka, jer nekako svi smo bili sa strane, čak i Britanci nisu bili odande uglavnom. Da, zapravo svi nisu bili, svi su bili van kuće, jel? Jeste. Tako da, to nije bilo teško, čak i posle na masteru. Doduše, jedino onda kad sam krenuo da radim, onda sam malo osetio taj, da kažem, kulturni šok. E da, viš, to je baš zanimljivo, to sad kad si rekao, nisam o tome razmišljao na taj način, ali da li ti je bila neka razlika u odnosu na neka samostalno život, u smislu da kao pretpostavljam da si bio sa roditeljima u Beogradu, pa sad taj kao moment, sad si odjednom kao ima sloboda sa 18 godina. Da. Mislim, ja to mogu samo da zamislim, jer tu slobodu nisam imao, ja sam sve svoje studije završio tako što sam živeo sa roditeljima, jer mi je sve bilo blizu. Meni je škola preko puta kuće, Vukarađić, prva beogradska gimnazija u kojoj sam išao gimnaziju je niz ulicu, jedino sam za pravni fakultet morao da skrenem desno, znači to je jedina razlika u tom nekom smislu, ali sve je nekako vrlo nukleusno bilo jako blizu. Da. A da li si tu negde imao taj moment kao sad ovo sad neka sloboda, ovo sad nešto potpuno novo, ili ti to nije bilo? Pa mislim, jeste bilo mi ono, pritom, nemam pojma, ja sam isto imao tu situaciju da sam živao dosta blizu isto Vuku, pa matematička isto mi je preterano daleko od kuće bila, tako da, a i pritom sam jedinac, dosta blizak sa roditeljima, i nisam je nešto preterano divalj kao tinejdžer, nažalost. Tako da, nemam pojma,
s jedne strane jeste, mislim, bio je malo možda šok u tom delu, kao, a, okej, okay, kako, šta. Opet, s druge strane, da, bilo je cool, ono, imati sopstvenu sobu, igrati se da si kao odrastao dok si na kampusu. Da, mislim, to je bilo super i pogotovo, pogotovo bih rekao da taj neki, ono, razvoj nekih društvenih veština, gde, ono, nekako dosta, da kažem, zahteva koji su ti ispunjavali tvoji roditelji, što, ono, emotivnih, a što naravno i bukvalnih, ili tvoji prijatelji, tvoja kao ekipa iz, ne znam, osnovni, iz gimnazije, nekako, ono, moraš da se središ sa drugim ljudima, pa ne znam, da se, ono, da vidiš kao kako ćeš tu da se uklopiš, ko je kakav, s kim možeš, ne znam, da se posle dogovoriš da ćete, da živite u kući, tako da, da, mislim, ono, bilo je zabavno, iskreno da budem, ti, ono, univerzitetske godine su bile fantastične. No, to je vjerojatno, mislim, u smislu iskustva, to su one, ono, formativne godine koje, kad si okružen ti nekim super internacionalnim ljudima, ima mnogo različitih kultura koje te, ono, odjednom obuzima, što je meni, recimo, bilo iskustvo kad sam otišao u Englesku. Isto, živo sam na koleđu, imaš taj moment u kojem kao Indija, Brazil, Južna Amerika, Evropa cela, Australija, da. Rusija, Afrika, i kao neko, to je sve tu i sve kao pod lupom i sve je intenzivno. Da li ti je to, recimo, posle dalo, ono, koliko imaš onaj moment neke, ono, komparacije sa kao Beogradom u odnosu na kao te prve godine života tamo? Jel si imao, kad se vraći u Beograd, onaj moment u kome kao sad Beograd gledaš na neki drugačiji način? Pa, da, da, mislim, definitivno nekako, kao što to uvek biva sa, ono, blagoneuratičnim ljudima, u smislu šta god da nema što ti, ono, fantastično. Tako da, ono, ta idealizowana Engleska je posto manje idealizowana čim se tamo preselio, a onda je Beograd posto, ja, mislim, ja sam od uvek volio Beograd i, ono, uvek se osjećao ovde kod kuće i zapravo uvek sam donekli planirao da se vratim. Ali da, nekako onda se vide, ono, neke prednosti, mislim, od, ok, ono, banalno gastarbajterski, kao hrane malo bolja, u proseku, jeftinija. A i opet te neke, da kažem, subtilnije stvari, gde kao, mislim, shvatiš da ti ovde neki koreni, ne znam, neke stvari na koje si jednostavno navikao, koje su dobre, koje su ti možda ranije nervirale, ali koje kada vidiš da su, recimo, drugi ljudi iz drugih kultura izrazito ponosi neke svoje osobenosti, neko shvatiš, ok, zašto, ono, mislim, možda i ono što smo mi malo drugačiji od tog nekog zapada i nije toliko loše. Ali mi nismo naučeni da budemo ponosni na naše stvari, jer to neko uvek vodi u neki ekstrem. Pričamo o nekoj normalnoj, bar im je moje iskustvo bilo takvo da kulturološki ja ne bih rekao da smo mi naučeni da budemo ponosni na neke stvari koje su, recimo, ja nikad nisam bio ponosan na srpsku hranu. A onda tek kad sam prvi put otišao duže da provedem vreme u inostranstvu, ja sam shvatio da kao, ja sam uvek mislio da je srpska hrana divna, ali nikada nisam bio na nju ponosan, jer ona, znaš, nisam kao bio Italijan koji je u fazonu, ah, italijanska hrana, pa kao, znaš, ti neko dođeš u fazonu srpska hrana, kao, super je, ali nemaš baš osvešćenost koliko je ona zapravo dobra i fantastična i koliko je superiorna u nekom smislu u komparaciji sa gomilom nekih drugih sistema hrane, odnosno nacionalnih kuhinja, i zapravo je nešto što kao ljudi kada dođu u Beograd, barem moji prijatelji, hrana je verovatno jedna od ključnih stvari koja njih onako potpuno oduševi i, mislim, onako ostavlja im vrlo dubok utisak. A onda kad shvatiš kroz tu hranu, istoriju, kulturu, nastajanje, ceo fusion moment sa Turskom i Austro-Ugarskom, onda nekako drugačije percipiraš. Pa slažem se, da. Mislim, nekako, ono, taj odnos prema, ono, ne znam, Srbiji, Beogradu, taj neki ponos. Mislim, okej, ono, kao, pivši da smo obojica odrastali 90-ih, ranih 2000-ih, kad su stvari bile komplikovane i teške na razne načine. Definitivno nije bilo na taj, ono, patriotski, ono, chest thumping moment, kao, da, mi smo najbolji, ili je bilo, ali je, makar, ne znam, u krugovima u kojim sam se ja kretao, je nekako bilo, gledano sa podozrenjem. Isto. Ali opet, mislim, a opet dobro, ali to je malo i efekat toga da jednostavno, ono, kao, kad si u Beogradu, ne primećuješ Beograd, neko uzimaš stvari zdravo za gotovo. A drugo, nekako da, meni možda malo i drago, zato što
čak imamo tu neku, ono, da kažem, kritičku distancu prema sopstvenoj zemlji. Jer, mislim, ono, bilo je nekih smešnih situacija na faksu kad vidiš da se ljudi zaista malo preterano lože na svoju naciju ili zemlju. Ovaj, i to uglavnom mislim na zapadne Evropće, ne ono standardno kao ona satira o Kazahstanu, znaš, ono, ne znam, mi smo sređeni i dobri, naš sistem fantastično funkcioniše, na. Ove, pa onda samo možeš malo cinično da se ne smeješ, dok opet mi smo nekako, ono, da kažem, da upotrebimo onaj fantastični Twitter termin ili Matrix termin, ono, red pilovanje od rođenja, black pilovanje, ako ne. Da. Tako da ti nekako sve dođe, onako, prirodnije. Da, to je verovatno dobra distanca i zdrava za gomilu nekih stvari za sagledavanje ove stvari, ali kad se završava osnovne studije, ili si onda imao ideju da ćeš, odnosno, da li si odmah otišao na master nakon osnovnih? Da. Dobro, znači imao si ideju da želiš da ostaneš još neku godinu u Britaniji? Da, da. Pa mislim, imao sam tri fantastične godine na Voriku, sjajne prijatelje, akademski je zapravo bilo isto sjajno, jer neko, ono, otišao sam u te studije filozofije, politike, ekonomije, misleći, a ekonomija, to je računovodstvo, koga to interesuje, da bih se na kraju, ono, razvio, ok, neću da kažem da se zaljubio u ekonomiju, ali da, možda, kažem, razvio neku, da kažem, ono, love-hate odnos prema ekonomiji, svakako fascinantna nauka i dosta korisna, bilo čime želite da se bavite. Tačno. I nekako da, i dalje sam bio gladan nekog, ono, akademskog usavršavanja, tamo su osme studije samo 3 godine, i takođe, iskreno budem, bio sam gladan i tog nekog, da kažem, ono, standardnog, Harry Potteresknog iskustva studija. Vorik je, mislim, iz 60-ih godina, dosta onako brutalistički, modernistički, univerzitet, tako da nekako nije bilo pretjerano te, ono, gotske, neogotske arhitekture, i bio sam forum, ne, moram da budem, ono, u Harry Potter landu, i onda sam završio na Oxfordu. Moram, to je jedan od, kako da kažem, ono, vrlo zdravih razloga da se ode na Oxford. Da. Kao Harry Potter, znaš, kao Harry Potter formal, verovatno ima svake treće nedelje. Da. Okej, doduše, naravno, ovo malo, ono, karikiram. Mislim, bili su i dosta cinični razlozi. Ono što shvatite, u Britaniji tu da postoji vrlo jasna hijerarhija univerziteta. Ako ste na top 10, gde i Warwick možete, ne znam, da dobijate zapravo poslove u financijama, u konsultingu, u pravu, u prestižnim kompanijama koje mogu da vam sponzorišu vizu, možete da imate neki, ono, otvaraju se opcije. Pristojan život, da. Ali zato ako idete na Oxbridge, koji dalje ima ogromni, da kažem, ogromnu kulturnu težinu u Britaniji, onda vam se otvara još puno opcija, tako da, mislim, imalo je i karijerskog smisla. Pošto do tada sam već radio i par praksi u investicionim bankama i sve, i onda sam nekako shvatio da mi se čak i svideo, slično kao i ekonomija, da ima neki love-hate odnosi prema tom, ono, korporativnom svetu, ono, City-a i Canary Wharf-a, koji je onako isto vrlo zanimljiv, i nekako da, odlučio sam da... Ok, onda Oxford, college. Da, bio sam u Kellogu, nažalost, eto, tu me sudbina ponovo, izneverila. Kellogg je jedan od najnovijih koleđa, ali je, ono, dosta lep, dosta cool i dalje. Ali ti doživao si Oxford svaka, ja mislim da na kom god koleđu da završiš, ti Oxford možeš da doživiš i na najstarijim koleđu i na, bez obzira da li si njegov član ili nisi, to je dosta dostupno kao studentu, ta mobilnost u okviru univerziteta je zapravo fantastična. Da, mislim, kao i svuda, ono, mislim, svako mesto je ono što, kako ga iskoristite. Razlika, naravno, postoji ako ste u koleđu koji ima undergrade, to jest do diplomci ili ljudi na osnovnim studijama, koji su posebno na Oxfordu onako prilično piktoreskni, jer su uglavnom oni baš, ono, kako zamišljate oxfordske studente, ono, Eton, privatne škole i to. Tipično bogata deca, bogatih engleskih roditelja. Ili internacionalnih roditelja koji će posle, ne znam, biti premijeri i to, dok oni grad koleđi, gde i Kellogg bio na njih, su ipak malkice drugačije, malkice su mirniji, mada isto zanimljiva ekipa, ali da, ja se definitivno trudio da, ono, vidim sve. Od, ono, ne znam, debata u Oxford Unionu,
do, nema pojma, sastanaka njihovih raznih grupa, klubova, bio sam na jednom presmešnom ovaj sastanku njihovih konzervativaca koji izvršaju tako što su pijeni, ovaj, pevali patriotske pesme ovaj, na nekom prastorom stolu, ali da, ovaj, ono, da li si, da li si na kraju otišao na formalnu večeru koja je bila Harry Potter themed? Da li je to... Ne, ali sam joj izrazito lepo i ovaj formalni večer i u All Souls College-u koji je prilično onako selektivan, pošto uzima samo kao najbolje, i ovaj, koja je onako bila fascinantna sa svim tim prelepim ovaj, svećama i ne znam, divnim ovaj, srebrnim SCG-om i tim pravilom da ne znam, morate da se ono okrećete na razne strane u jednom trenutku da biste pričali sa ljudima, onako da, mislim, fantastično iskustvo s nekoga koji inače voli, da kažem, ono, da posmatra stvari. Jasno. Reci mi sada, taj kao Oxford, to Oxford iskustvo, odnosno ta diploma koja ti je, verujem, otvorila upravo i onaj, ta vrata koja si znao da će biti, da li je to onda nekako automatski bilo tvoja neka svest da je sledeća stanica London? Pa to je bilo zapravo zanimljivo, da, pošto ovaj na Oxfordu, kada sam onako jurodiv aplicirao, u Britaniji je proces aplikacije za poslove dosta onako režimentiran, tako da imate u suštini taj prvi trimester u kome se svi prijavljaju, ovaj gde sam išao samo na kao, ne znam, par najprestižnijih konsultantskih firmi, od kojih me nijedna nije primila, ovaj zapravo stvorio neku vrstu egzistencijalne panike, da zapravo to što sam mi očekivao da će ovaj da mi da, zapravo na kraju mi baš i nije dao, na kraju sam završio sa nekom ponudom za isto super konsultantsku firmu, ali u Australiji, koji sam kraju odbio, tako da sam ovaj, bio godinu dana nekom gap year-u u Srbiji, ovaj, ali da, na neki način, mislim, cijela moja ekipa i sa Vorika i sa Oxforda je završila u Londonu, kad se vratio u Beograd, iako mi je bilo divno, sam osjećao da moram nekako da sebi učinim, da se ono, mučim po korporativnom svetu u Londonu i da dokažem sebi, a i drugima, da eto, to mogu. Dobro, i onda okej, okay, godinu dana kasnije ta neka prilika se stvorila. Da, godinu dana London se desio. London se desio, u koji sam isto otišao sa tim nekim, da kažem, naivnim entuzijazmom toga kako izgleda ovaj život tamo. Je to bio prvi formalni posao? Pa da, znači okej, okay, radio sam par internshipa po tim bankama, ali da, ovo je bio prvi ono, full time pravi posao u konsultingu i ovaj, da, radio sam na Baker Streetu, ono, moja firma, to je Oliver Wyman, moja bivša firma, i onako bilo dosta cool jer je bilo, mislim, imam dosta mladih ljudi i uopšte business model consultinga je da je neka vrsta, ono, produženu koleđa, pa onda nekako se i te neke dinamike sa faksa od te neke neformalnosti do ovaj, problema sa alkoholom, neko samo nastave. Da. Ali nažalost, ovaj, tu postoje i klijenti i šefovi koji ipak traže da nešto bude malo drugačije. Neka funkcionalnost, da. Jesi imao ono pub suit koji se nosi petkom? To je recimo jedna od onih stvari koji su, pravnici to imaju, vrlo moguće da su konsultanti tu malo umereniji. Petkom nosiš ono the cheapest suit that you have, zato što se zove pub suit, jel kao posle posla se završava u pubu i onda vjerojatno završavaš kući tek subotu uvijek. A ne, mi smo ove imali ono, te kao žurke petkom baš u ofisu, a inače je nije postoji dress code inače, kada aha, se radi iz kancelarija, često se to radilo tako da, a svakako si u kancelariji petkom, to je kao pravilo u konsultingu. Tako da, pa da, donekle, ovi smo si neformalno bio obučeni, onda se, ono, u pet popodne se otvaraju ti frižideri sa pivom i onda je bilo zezanje. Koliko godina ti je bilo potrebno tog nekog korporativnog života, da sa jedne strane stekneš onaj moment, aha, ovo je nešto što ja mogu da radim i mogu da nastavim i da napredujem i da negde idem dalje u smislu karijere, ali to možda nije put koji mi činim srećnim. Jesi imao taj moment negde? Da, pa nekako ono, mislim, korporacije u Britaniji ili, pa čini se zapravo i svuda na svetu, nekako ovaj funkcioniš tako da te uvek drže na klackalici toga da, ono, kao postoji neka šargarepa, ne samo u vidu, ono, čak ni promocija ili ovaj, novca, već nekako toga, kao mogu sad da se dokažem, sad još ovaj projekat, pa će to da bude nešto drugo.
gde zaista čovek može dosta intelektualno da se razvije. I zaista na svakom projektu sam dosta toga naučio. Što o samom, jeli, poslovanju finansijskih institucija, što o uopšte ono, poslovanju inače, što uopšte o tim nekim ono, interpersonalnim sposobnostima, što je uvek bilo zabavno. Tako da uvek postoji ta nagrada. Opet, s druge strane, zato što se ipak radi dosta naporno, 12-16 sati, onako, često pod dosta stresa, često nikad, u nebaš idealnim situacijama. Nikad nije 8 do 10, nego je uvek 10 plus, znaš, uvek je dvocifren taj broj koji je minimalni broj koji radiš naravno, na dnevnom nivou. Naravno, da. I a opet nekako ono, kako su svi u firmi uglavnom ljudi koji su ono, generalno sposobni, a imaju neka šire interesovanje, uvek nekako postoji taj neki žal za tim propuštenim vremenom u 20-im, pogotovo kad se vraća u Beograd, vidio svoju ekipu koja je uglavnom i dalje studirala, izrezala se, i onda nekako sam uvijek bio na toj klackalici, da li joj zaista vredi ili ne, ali svakako da, pa ne znam, nekako ono, posle 3,5 godine sam shvatio da, pa ono, ne toliko da to definitivno nije za mene, koliko da ne bih baš želeo da ne probam nešto drugo i da jednostavno vidim da li postoji neka alternativa. Pošto isto jedna od stvari kada, jeli, radite preko 10 sati dnevno, to je da ste jednostavno toliko socijalizovani u toj atmosferi gde jednostavno postoje određene očekivanja od ono što, da kažem, te neke karijerske trajektorije do ono toga šta je kao, ne znam, šta je lepo letovanje, što uglavnom znači dosta puno trošenja, nažalost, da jednostavno ne vidite da postoji neki drugi svet koji je uopšte validan i zabavan i u kome možete da se super snađite, a nekako ja sam, imao taj luksus da, ili nesreću možda, da me zapravo ništa drugo nije preterano držalo u Londonu što se tiče nekih ono, ne znam, veza, svakodne porodice, izuzev posla, imao sam prijatelje, naravno, ali opet i prijatelji, ono, London je dosta, da kažem, tranzitoran grad, gde nekako niko baš ne misli da će to ostati zauvek, tako da sam imao, da kažem, ajde, taj luksus da sam zapravo mogao i da probam nešto drugo i hteo da probam nešto drugo, jer jednostavno ono, to je prilično specifičan život koji se mnogima svidi, nekima ne svidi i svakako ono, mislim da, zahteva puno, dosta naravno i vraća, ali nekako na kraju krajeva sam samo shvatio da treba probati nešto drugo. Da li je to nešto drugo u tom trenutku kada si o tome razmišljao, da li si imao ideju da je Beograd nekako stanica geografski, pošto moj neki utisak je barem nakon Londona, svet, posebno sa iskustvom rada u međunarodnoj konsultantskoj kući, svet je nekako mnogo manji. U smislu, te neke prilike koje možeš da juriš u sličnim ili povezanim branšama se nekako otvaraju na globalnom nivou. Imaš Hong Kong, imaš Singapur, imaš Australiju, imaš Dubaj, imaš zapadnu Evropu celu, jel? Skandinaviju, otvara se Amerika. U kom trenutku zapravo ti negde to geografski, pošto rekao si da nisi imao zapravo neku ono emotivnu komponentu koja bi te držala u Londonu, pretpostavljam da je onda zapravo nekako i svet bio vrlo otvoren kao opcija, ili je uvek postoji neki onaj moment ja bih volio da se vratim kući, mislim. Da, pa nekako ono, ja sam uvijek bio vezan za Beograd i što sam se više nekako vraćao u njega tokom ono odmora, to sam nekako bivao više vezan i nekako ono, i kako je moja ekipa ono, odrastala i krenuli su da rade dosta zanimljive stvari, ne znam, neki od njih su ono, umetnici, neki su arhitekte, neki su isto ono, u korporativnim vodama, i neko što sam više video da njihovi životi u Beogradu su jednako ili više ispunjeni od moga, onda je Beograd definitivno postojao sve zanimljivija destinacija. Ma da nekako da, ono, mislim, iskreno budem, kad sam davao otkaz, više sam imao taj osjećaj da samo želim da pravim nešto drugo, nisam imao tačnu ideju šta tačno želim da to bude,
A Beograd kao mesto gde je bila moja porodica, gde sam imao ono krov nad glavom i neku, da kažem, mrežu ljudi, je nekako bio prirodno mesto da ono, ne znam, saberem sve i vidim šta dalje. Ali mislim da, postoji ta neka latentna želja da se vratim još od ranije, kao da bih ovde ostao i nešto doprineo, radio, ali mi se čini da tada još nekako nisam to mogao da da sebi ovaj, priznam, jer kao što si pomenuo, ovaj, možda u nekom trenutku, uvek postoji malkice ta stigma kao u fazonu, a kao okej, okay, šta kao, tvoja ambicija je Beograd, kao možda budeš bilo gde na svetu, da slučaj budeš u Beogradu. Ja sam često dobio to pitanje i baš posle Cambridge-a, koji je kao i Oxford, ta neka zapravo ono najviša stanica akademska u Engleskoj, a verovatno i u Evropi, u smislu nekog svetskog prestiža. To je, moja baka je tu uvek imala fantastičnu rečenicu, kaže, sini, ova žena od koje kupujemo sir već 15 godina na Bilonijevoj pijaci, i nju kada pitaš, ona isto čula za Cambridge. Kao, da, to je kao jedno od tih ono, imena koje će neko da prepozna. Oxford, Sorbona, mislim Harvard, to da, su kao tih, ima 5-6 tih nekih imena koji ljudi koji nemaju nikakve veze sa, ovaj, sa tim svetom nekako mogu da prepoznaju. I moj neki mislani proces je bio, ja u Beogradu imam neki kvalitet života koji ja ne mogu baš da repliciram na tom nivou, odnosno da bi ga replicirao na tom nivou, potrebno su mi neke pare koje meni nužno ne ostavljaju slobodnog vremena da u tom životu uživam na pravi način. Ali ne samo pare, mislim da je jedna od stvari koju ljudi dosta zanemare, to je da za određeni kvalitet života, a iskreno budem i za ono, ostvarivanje određenih ambicija, pogotovo u, da kažem, fluidnim poljima kao što su kultura, mediji, mada manje više sve, realno, su neophodni neki konekcije, neka vrsta. Mislim, i to ne pričam samo ono, u smislu, a imam vezu, sada će ono, ne znam, tatin kum da mi sredi, nego zapravo te neke osjećaj ukorenjenosti i shvatanja sistema. Tačno. Što mislim da dosta ljudi, ono, zanemari, čak, ono, vrlo ambicioznih ljudi, znači, ono, ne postoji, pogotovo se to u Londonu vidi, ono, ne postoji ta količina novca koja može da vas ubaci u neke krugove, kao što može da vas, ono, dobra srednja škola ubaci. Da, to je smešno, mislim, smešno je, ali zapravo to shvatiš tek, ja sam bar to shvatio tek kad sam otišao u Englesku. Naravno. Zato što taj moment tradicionalizma u kojem seća se organizovanje konferencije i moment u kojem pišeš partneru u Londonu, što, koji je čovjek koji sa svojim asocijatima komunicira na nivou jedne rečenice, ali nema vremena na više te odgovori, kažeš, evo pišem sa Cambridge-a, vi ste bili student ovde, da li biste volili da podržite konferenciju i finansijski da dođete da odgovorite, i da imaš uvijek email. Ja sam bio za ono, nema šanse da smo mi sad dobili odgovor. Čovjek je sebi napisao mail kao, ne, kao, to je moj alma mater, kao, ja sam tamo, ja sam odatle potekao. Moment u kome ti shvatiš da ti te stvari otvaraju na nivou tvog potpisa, odnosno adrese sa koje šalješ tu vrstu neke konekcije, odnosno kao kanala komunikacije sa nekim ljudima, meni je to bilo potpuno fascinantno, takve stvari u Beogradu ne funkcionišu, znaš, ja ne mogu da kažem alumnista, pa ja ne mogu da kažem alumnista kao, mi smo isto završili isti fakultet, pa će neko na taj način da odreaguje. Ja barem nisam imao... Postoje, ne znam, ono, ekipa iz matematičke gimnazije dosta često se, ono, drži zajedno. Ali to je generacijski. Pa ne, ali čak ono i kao. Aha, stvarno? Da. Mir, to je naša prljava tajna. E, pa dobro, okej, okay, to je, okej, okay, izuzimam onda matematičku, moje iskustva nisu bila takva, ali ono što, da se vratimo zapravo na ono što je negde potencijalno trebalo da bude pitanje, pa sam ja otišao okay, na drugu stranu, izvini. Povratak u Beograd, koliki je za tebe zapravo bio ono kulturni šok posle toliko godina provedenih u inostranstvu? Jasno mi je da si dolazio na ono kraće periode, ali sad kao moment u kojem ti se ovde provodiš neko vreme, u smislu kontinuirano si tu, imaš cijel taj mislani proces šta želim da radim dalje, šta je sledeći korak. Koliko je Beograd bio dobra sredina za tako nešto? Upa, Beograd bio, mislim, sjajna sredina. Mislim, kulturni šok, pa, ono, nije postojao. Sam, ono, stvarno, ono, čak i kada nisam bio ovde, ja sam, ono, non-stop, ne znam, visio na Blicu, na Beobildu, raznim forumima, ovaj, o Beogradu, informisao se šta se gradi, šta se dešava, onako, baš, ono, tipična, kažem, gastarbajterska priča, ono, nerviranje zbog ovaj, srpske politike, a u Britaniji, ne pojmem šta se dešava uopšte.
Znači nikad nisi zapravo izgubio vezu. Ne, pa nikako ne. Ove, tako da to nije bio problem, a mislim da je bilo, mislim da je Beograd ono bio super mesto, da razmišljam o tim nekim stvarima, šta kao dalje, jer, ok, prvo naravno, to je ceo taj ono, da se vratim na taj ono, samo činjenicu da sam imao komfor imanja ono, krova nad glavom, što u Londonu kada plaćate basnoslovne rente, shvatite da je zapravo izuzetan luksuz. Da. I te neke šanse da pričam sa zaista ono, super ljudima iz raznih polja koje sam ja tu znao, što sam ono, ovde odrastao. Tako da da, mislim da mi je baš dosta pomoglo, ali isto tako, ono, moram da priznam i da sam bio ono, stereotipni milenijalac koji je odlučio da sebe traži putovanjima po svetu, pošto je dao otkaz iz korporacije, pa sam naravno išao u Indiju od svih mesta. Čak sam bio i u ašramu i bavio se jogom cijela tri dana. Dobro. Ove, koliko je to promenilo život? Pa, bit ću cringe i reći ću promenilo je. Ove, da, nažalost, ono, basic sam što mogu, ali nekako, pa, mislim ono, mislim da pogotovo je sada ok, ono, stereotipna priča, odete tamo i vidite da se zaista ljudi, ono, žive najrazličitije živote, snalaze se, zadovoljni su, čak i ako nemaju, ono, plate od 100.000 ovaj, funti i svesni su da neće ovaj, nikada imati, ne znam, stan ono, u Notting Hillu ili Chelsea ili gde već. Ali isto tako da, ono, nekako vidite da, da je sve zapravo dosta veći nego što je taj neki, ono, da kažem, usmereni mentalitet hiperambicioznih mladih ljudi sa svetske periferije kao što smo mi koji su ono gladni toga nekog uspeha i ono osvajanje visokog mesta na zapadu, da je jednostavno život zapravo ono, mislim da ima, da niste baš nužno u pravu kada se samo držite tog nekog jednog puta koji mislite da je smislen, čak i ako ja nikada u njega baš možda 100% nisam verovao, ali opet ta neka ideja da, da život treba da ide ono uzlazno, linearno, uzlazno u smislu ono, zarade, u smislu ono, sve većeg prestiža stvari koje radite, u smislu ono, šanse da otkud znam, ono, dajete intervju u politici da, i da ono, napišu, ne znam, naš je uspešni u svetu, eto, on se tamo bori, na, pa da kao nešto malo lamentirate što niste u Srbiji, a zapravo da se hvalite kako je super. Da, mislim, to je super za neke, ne za sve. I ono, na kraju krajeva, ono, svet je takav da ne završe svi tu, ali da je to isto okej. Okay. Znači, u jednom trenutku nisi imao zapravo ono, neko svoje ono duplo razmišljanje ili ono reevaluaciju odluke da se vratiš za Beograd? Dobro, to ja sam imao. Ja mislim da nekako ono, mislim, ono, često, pogotovo ako želite da se bavite nečim kao što je pisanje, nečim kao što je kultura, prvo uvek se pitate da li ovo što ima smisla, vrlo je teško kao ono, nezavisan stvaralac, da, zarađivati dovoljno, tako da se uvek tu nekako malo preispitate da li to ima smisla. A onda opet s druge strane, mislim, ono, Srbija je specifično tržište, specifično mesto, ono, ja sam donekle ono, uvek eskapista i uvek mislim kao, ok, kao lupam, video sam, pogotovo pre, naravno, pandemije, kao, video sam, ono, super seriju koja se dešava, ne znam, ono, u LA-u, možda bi bilo cool otići živjeti u Americi neko vreme. Ali iskreno da budem nekako, ono, što sam više bio u Beogradu, što sam nekako više postavio svestan i, da kažem, zalivao te svoje korene, bilo što se tiče porodice, bilo što se tiče nekih ono, prijateljstava. U krajnjem slučaju isto je ono, nekog shvatanja da zapravo mesto gde zaista mislim da mogu najviše da doprinesem ono, odvratnom ono, corporate speaku, ali u svojom samo u kome neko osjećam da želim ili da budem. Ili možda stvoriš neku dodatnu vrednost. Da. Je nekako Beograd, da mi je ovde nekako užasno bitno kada vidim da se nešto lepo desi, a nije mi toliko bitno da se to desi u LA-u, u Londonu, bilo gde drugde. Onda nekako je, su sve te ove, sumnje nestajale, jer mislim, uvek
uvek se čovjek preispituje, iskreno da budem, ono, moguće i da ću, ono, otići u nekom trenutku ponovo. Apsolutno, i to je potpuno normalna stvar. Da, ali mislim da zaista nekako shvatiti u jednom trenutku da postoji nešto fundamentalnije od tih, ono, privremenih želja i kao. Ima jedna divna rečenica koja je jedna naša prethodna gošća na podcastu, Nevena, koja je bila u Velikoj Britaniji baš na studijama kao činnik stipendista, rekla je kao, ja sam shvatila da kao sad to neko znanje iz javne uprave koje sam ja stekla i nekog boljeg funkcionisanja nekih stvari, ja mogu da dam kao vrednost bilo gde, ali da jedino društvo za koje mi je zapravo bitno da tako nešto uradim i kontekst koji je meni bitan je kao moj kontekst, mislim kao Beograd. I kao ja sam shvatila zapravo, ja sam uvijek znala da želim da se vratim zbog toga što sam znala da ako nešto mogu da stvorim, a to nešto može da ima bilo koju vrstu pozitivnog efekta, ja želim to da radim u nekom mom društvu, odnosno društvu čijim se ja osjećam punopravni član u svakom smislu i sa kojim sam povezana, ti to lepo rekao, zalivaš korene. To je recimo ona baš onako divna slika. Taj moment je možda nešto što je onako kao inspiracija za mnoge zapravo da se vrate, ali nisu spremni da naprave taj skok i da se malo probaju ono u nekim vodama koje su im drugačije na nešto su navikli u životu i inostranstvu. Reci mi, pošto kao ti si se vratio i sad zapravo si počeo se baviš sa dve forme pre 5 godina, koje su onako u Srbiji još uvijek negdje u začetku. Znaš, kao blog i sajt, plus podcast. Ok, podcast je sada sve više, ta kultura se dosta razvila u prethodne možda 2 godine, ali u trenutku kada si ti to počinjao, to je onako, ja bih rekao, bio dosta egzotičan medijum, posebno za nekoga ko piše nezavisno, jel? Pa, da, doduše, ok, dobro, blog nije, mislim, ono, BDVZ blogovi i sve to su postojali pre toga, ali da, kao blog na engleskom koji se bavi, ono, Srbijom i regionom na neki, da kažem, ne prvoloptaški način u kontekstu, ne znam, političkih dešavanja ili ekonomskih analiza. Pa da, mislim, to je bilo dosta onako spekulativno. Mislim, podcast, ono, čini mi se pogotovo, jer, mislim, ono, delovalo mi je ko super ideja, sam obožavao da ih slušam u Britaniji i nekako sam mislio da bi bilo cool da i u Srbiji mogu da se čuju priče o ljudima koji rade nešto što je cool, nešto što je dobro, koji su entuzijastični, ne, vrlo česte, ono, mislim, okej, ono, sad ja malo karikiram kao žalopojke, postoji ovaj razlog, ima puno problema, njima treba da se priča, ali mi se čini da je nekako ono baš postojala ta potreba i za tim nekim idejama da zapravo, da, okej, ono, možda situacija u globalu nije super, ali postoje te neke lične oaze gde ljudi zapravo nešto stvaraju i zapravo su izrazito em, ono, entuzijastični i srećni, a em zapravo doprinose društvu. Dobro, na mikronivou stvari mogu da se pomeraju na mnogo različitih načina. Ja znam sada da i ti i ja volimo da pijemo kafu u lokalnom kafiću koji zove Žitak. Da. To je recimo meni jedno od onih mesta kad se vratio iz Engleske u kojem sam se ja osjećao kao, aha, ovde je okej da ja sad donesem svoj laptop i radim i to nikome neće biti, od ljudi koji rade ovde, to im neće biti čudno. Da. Jer u Beogradu 2014-15. si još uvek išao na kafu sa nekim. Nije prosto bio, stvari su se promenile možda prethodne 3 godine, onako ozbiljnije. Pre 5 ili 6 godina, malo je čudno da vidiš neku u kafiću koji je otvorio laptop i kao sedi se da nešto radi sam sa sobom. Što je za mene bio potpuni shift u Engleskoj, gde kao to je potpuno normalna stvar, ljudi tako uče, sedneš u kafu. Hvala Bogu, kod njih je alijenacija dosta podmakla. Jeste, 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 pa mislim ima i toga, kulturološki da, ali meni je recimo bilo super da zapravo kad sam sa tom nekom novom perspektivom gledao Beograd, shvatio sam da ima zapravo tih džepova, balona, zove ih kako hoćeš, u kojima neke stvari se već menjaju, samo nisu prosto dovoljno popularne, ne priča se o tome i ne postoji širi kulturni kontekst za tako nešto. Da, i ono što je isto, ok, možda imamo tangencijalno na ono što si htio da kažeš, ali nekako ono što je zaista isto bilo dosta drago meni sa oba ta projekta, što sam neko osjećao da sam donekle kao pionir i samo te čini, i čini mi se da je to isto, ono, makoliko da je ponekada ono frustrirajuće što, ne znam, u Beogradu nemaš neke stvari koje imaš u Londonu ili nisi imao, pogotovo taj, ne znam, od coworking space-ova do, ok, ono, totalno
možda nepotrebnih, ali opet lepih, ono lupam, flat white-ova. Nekako, opet isto ovde i super, zato što možeš da pokušaš da uradiš nešto prvi. I tačno. To je zaista, mislim, u Londonu, nažalost, vrlo teško. Da, ja mislim da ljudi ne razumeju zapravo da konkurencija kada odeš bilo gde u inostranstvo je mnogo veća. U smislu, mnogo veća i mnogo nezdravija. Ti ovde imaš onaj moment u kojem za neke stvari možeš da se boriš sa vetrenjačama, to je okej, okay, da, ali za neke stvari isto imaš priliku da ih radiš prvi i da nekako sam podesiš na... Stvoriš svoju nišu, da. Stvoriš svoju nišu. Ja mislim da si ti sa svojim podcastom upravo taj moment napravio u kojem ja verujem da tvoj podcast zapravo bi inspiracija za niz ljudi koji danas stvaraju neke na potpuno nepovezane teme, da, ali da razmišljaju o formatu kao medijumu, kao nečemu gde oni mogu zapravo da iskažu neku sad svoju kreativnost, da pričaju neke priče, da postavljaju neka pitanja i da se to stvara neka publika, znaš, neki ljudi, da, koji, da, to prati, kojima je zapravo drago da dođu nove epizode, da čuju novu priču i da nekako prate šta se tu dešava. Možda je zapravo onda, znaš, ono, jedna od poruka koju mi možda možemo da pošaljamo kao ljudi koji su se vratili i sad ovde prave neke stvari, je da ako imaš ideju, Srbija je vrlo verovatno dobro tržište za tu ideju, da, ne za uzgoj tropskog voća, ali možda kao ne, za neke stvari koje su, posebno ove stvari, kako si rekao, koje su kao to, ne baš nužno određene u smislu neke forme. Kultura, mediji, sve što je interdisciplinarno, što, kako da kažemo, ono, ima neki širi sociološki kontekst. Ja mislim da prostora za kreativu, za ljudi koji žele da to neko znanje od spolja izliju ovde, da, mislim da postoji jako dobro korito. Jeste. I čini mi se da ono što je meni super u Srbiji, to je zato što su ljudi zaista vrlo otvoreni, možda kontra nekim predrasudama. Za razne stvari, neko bi pole da probaju, zanimljivo im je, nekako ono, okej, okay, posebno ako je ono, dolazi sa zapada, što uvijek ima određenu, pa da dobro, težinu i dalje, opravdano, neopravdano, ali svakako ima. Tako da da, to je super i isto tako, mislim ono, ponovo, velika šansa ako ste iz Srbije, da ćete u Srbiji imati dosta veće resurse i dosta širi prostor da pokušate da radite nešto. Mada opet, isto tako, mislim, ako ovo sluša neko u inostranstvu, isto tako, mislim, možete da odete, ne znam, i u Gvatemalu i Nikaragu i da tamo pokušate i isto će možda da bude cool, ali svakako mislim da ima čak i dosta istraživanja zapravo koliko su što kreativne industrije po ironično centrima kreativnih industrija, ono, ne znam, New York, London, zapravo baš pod tim velikim pritiskom, jer, ono, ekonomski, užasno je skupo biti tamo. Jeste. Možete da budete, ono, trustafarian, ali, ono, dosta ozbiljan trustafarian, da biste mogli, ono, da živite u Brooklynu i da se zezate na svoj podcast. Dok možete to ipak za malo manje sa nekom, ono, ne znam, konsultantskom, sa nekim konsultantskim štekom da radite u Srbiji ili Nikaragvi. Tako da definitivno, ono, sa ekonomske strane, zato je ekonomija bitna, ali razmisliti. Da, koliko ti je ekonomija zapravo, to sam teo ti postavim ranije kao pitanje, nego prosto otišli smo u neku drugu stranu, koliko ti je razumevanje ekonomije bilo bitno, posebno bavio si sa Development Economics na Oxfordu, jel? Da. Koliko ti je to bilo bitno da razumeš kontekst promjena koje se dešavaju ovde i da možda negde u odnosu na to odrediš neku svoju nišu? Da li ti je to uopšte igralo, kako da kažemo, ono, u kontekstu porodice, prijatelja, veze, korena, želje za nečim novim, da li je i taj ekonomski moment, odnosno razumevanje ekonomije koje si imao, tebi ovde zapravo dalo neki signal da je ovde možda sad dobar trenutak da se nešto drugačije proba? Ili pa, suštinski obrnuto, ne, mislim, ne znam. Da, iskreno da budem, ne bih rekao da sam baš, ono, ne znam, gledao kao trendove za, ono, razvoj tržišta medija u Srbiji i onda sam odlučio da se obogatim svojim Patreonom, šalim se. Ali da, ne bih rekao da je to bilo presudno. Ali opet rekao bih da nekako, ono, shvatanje ekonomije i gledanje Srbije ili bilo koga posla u tim nekim, da kažem, ekonomskim ekonomskim koordinatama, ekonomskim svetonazorom je, da, dosta
dosta bilo korisno, iskreno budem i dalje mi je korisno, no i za pisanje i za uopšte bilo kakve analize kojima se bavim, tako da. Čak i ako nisu striktno ekonomski. Da li imaš nešto, recimo, što ti je pet projekat na kojem radiš, da nije vezan za ove stvari kojima se trenutno baviš, koji misliš da kao bi volao da razvijaš u budućnosti? Posebno ako je nešto o čemu možeš da pričaš. Volao bih da kažem da je nešto što je ultra tajno i potencijalno lukrativno i zabavno, ali nažalost ne. Dobro. Ajde ovako, imamo neka dva pitanja koje postavljamo svim gostima u poslednje vreme, to smo se neko iskristalisali. Ima jedna stvar koju možeš čarobnim štapićem da promeniš u Srbiji i u Beogradu, što god da je u pitanju. Od boje drveća do ponašanja ljudi. Šta bi bilo? Da sutra to važi kao pravilo, prirodni ili društveni zakon koji je takav i primenjuje se i radi. To je prvo pitanje. Drugo pitanje je koju si knjigu poklonio najviše puta ljudima? Znači, ne koja je tvoja, možda i koja je tvoja omiljena, ali koju si knjigu često poklanjao prijateljima, poznanicima? Da, oba pitanja su vrlo dobra. Da, ne bih rekao da, baš sam razmišljao to o Beogradu. Mislim, ajde sada da budem banalan. Voleo bi da Srbija ima isti standard kao, ne znam, Norveška, eto to bi bilo. Mislim da bi to rješilo dosta problema. Dobro. Pa bi ono neko sve čini mi se teklo. Eto, to je ekonomist u meni. Jasno, dobro. Nađemo naftu i da se obogatimo od naftne rente, a možda i od ove rudne rente, ko zna. Da. Wink, wink, šalim se. A što se tiče knjige, pa da, pa dobro, ima više koje dosta volim da poklanjam. Jedna je o čemu razmišljam kad razmišljam o trčanju Harukija Murakamija. I to delom zato što od kad sam se vratio u Srbiju sam odlučio da se malo posvetim, da kažem, fitnessu ili zdravom životu, i trčanje je bio veliki aspekt toga, ali i zato što u toj knjizi imam jedno od mojih omiljenih citata, a koje možda, mislim da zapravo nije Murakami sam napisao, nego to čuo nekoga, ali to je kao motiv, to je da bol je neizbežan, ali patnja je izbežna, to jest možete da birate da li ćete imati. To je jedna knjiga, a druga knjiga koju dosta često dajem, to je Jeff u Venici i smrt u Benaresu. Od Jeffa Dyera, fantastično izdanje buke, prelepe korice, vrlo jeste, je estetska. Jeste, to se kažem, divne korice. Da, tako da nije isključivo iz estetskih razloga, mada to igra veliku ulogu. Ali lepi poklon. Što, da, ali isto zato što mislim da baš pokazuje s jedne strane jedan deo se dešava tokom bijenala u Venici i to se simboliše taj neki dekadentni, hiperbogati svet i opet neku izgubljenost u njemu, a opet s druge strane imate taj neki neću pretjerano da pokvarim čitocima, ali opet da možda baš ni beg u indijski, ali grad mrtvih možda ne može nužno da se završi dobro i da možda baš nije idealni beg. Šta je možda za tebe jedna od lekcija koju možda ti volao onako da izdvojiš tog cijelog odlaska u inostranstvo, života tamo i povratka nazad? Da. Šta bi bio neki tvoj take? Da, pa nekako da si me ovo pitao pre možda 6 meseci, odgovor bio skroz drugačiji. Nažalost, u proteklih 6 meseci je moja majka preminula, obolela je od kancera i nažalost. To je još jedna stvar koju nažalost delimo. Imao sam to iskustvo neposredno pre odlaska u Englesku. Da, izrazito mi je žao. I onda razumem te skroz. Mislim, to sam rekao samo na nivou mogu da zamislim bar u nekom segmentu ko šta si prošao. Da, i uzevši u obzir da se radilo o galopirajućem kanceru pankreasa, koji imali smo sreće, makar nije bio preterano bolan za nju, mada svakako traumatičan za sve. Negako mislim da je glavna stvar to da vremena
baš i nema toliko koliko mislite. I to ne pričam samo ono za to da provodite vreme sa svojim roditeljima. I to mi je izrazito drago što sam ovih 5 godina imao prilike da budem sa njima, pogotovo sa mamom s kojim sam bio izrazito blizak. Da nema vremena ni za vas, ma da ne u smislu da sada treba da ono, budete neurotični i da kao ono, Woody Allenovski non stop razmišljate o smrti i da nekako odlažete i da sečete sve, već da nekako postoje kajanja koja možda koje treba da shvatite da možete izbeći ukoliko ste malo hrabri prema tome šta želite. I iskreno da budem, iako naravno razumem da je koncept tačke povratka i svega toga, te ideje cirkularnih migracija i to nekne li, povratka u Srbiju, ali naravno i uopšte te ideje da to nije toliko velika stvar, čini se da je to glavna možda poruka, da nekako ovaj, je bitno da, sad će vam zvuči vrlo hipijevski, ali ono, krivim Indiju. Tri dana joge, ja, to mi je skroz promenilo. Da je zaista bitno da nekako pratite ono gde osjećate da želite, da svet je izrazito strašan na nekom nivou, da možete ono, da umrete za 2 meseca i ovaj, dosta mladi, ali opet s druge strane da nije toliko okrutan, da svuda nekako ukoliko ste ili sposobni možete da se nađete i da ima smisla da pratite taj neki osjećaj, pogotovo što se tiče toga gde želite da živite, na mene mesta dosta utiču. Toga šta želite da radite, toga s kim želite da provodite vreme i nekako, da, mislim da je to ono, mislim ako je to gde jeste super i divno, uživajte u tome svaki dan, ako osjećate da negde drugde zaista ima smisla, ne ono, ja sam uvek imao, mislim, meni su ljudi najčešće zezali, kao su, no, a, mogu da ostaneš, ne znam, još 1,5-2 da dobiješ pasoš, zašto nisi to uradio, na. I evo vidite, onda dođe Brexit, onda dođe COVID, i šta onda, prijatelji i kritičari moji, a? Šalim se. Ali eto, mislim, sve ima određenu cenu, i to je dobra stvar ovoj ekonomiji, što nekako vas nauči da postoji taj oportunitetska cena, opportunity cost, da za svaki izbor koji napravite, postoji nešto što ste odlučili da ne uradite, i da nekako morate to, da budete svesni. Da, taj balans je zapravo jako dobro postići u kontekstu baš onoga čime se tačka poraka bavi, kada je, znači, cirkularna migracija je nekako moment u kojem mi dinamički posmatramo migratorne tokove. Ne posmatramo ih statički, u smislu sad sam otišao i to je to, ili vratio sam se i to je to. Nego kao situacija se menja. Ono što je meni bilo, recimo, fascinantno da otkrijem da su razlozi za odlazak i razlozi za povratak zapravo isti. Pa da. Ljudi odlaze iz istog i vraćaju se iz istog seta razloga, samo tražeći prilike na različitim mestima, u zavisnosti i na godine kada odlaze, i na životni status, na emotivni status, porodični i tako dalje. I onda je, zapravo ti razlozi za cirkulaciju su isti, samo je poenta gde, u kom trenutku sebe pronalaziš u kontekstu života, porodice, prijatelja, posla, na kraju krajeva. Ali mi je baš drago što smo imali priliku i od tebe da čujemo taj jedan, ja bih rekao, možda ne baš ortodoksan put, jer ti si imao priliku da se školuješ na najboljim školama i da radiš na ono, fantastičnom mestu u Londonu, ali si shvatio zapravo da ono, to možda nije sve što ti želiš da stvoriš kao vrednost. I onda, moment u kome prepoznavanje Beograda kao lokacije za tako nešto, je nešto što će možda zapravo da bude poruka za neke ljude koji prolaze vrlo sličan ili ono, prolazi istu dilemu. Ne nužno isti put, ali istu dilemu. Da, pa mislim da je dosta bitno u celoj ovoj priči nekako ipak podsjetiti ljude da su oni, ono, iako sam ja nisam malo zezao kalinacije, ali da su oni, ono, individue, da ne treba slušati šta kaže ovaj tabloid, ona renomirana medijska kuća, da ne treba ono, slušati pogotovo komentare od toga, a najbolje je u Srbiji, niko te neće voleti kao ovde, ili opet s druge strane, ono, ovde je pakao, moraš da ideš i sreći napolju, već da nekako ono, zaista budete iskreni prema sebi, iskreni prema onome što želite, iskreni u krajnjem slučaju prema ono, sopstvenim, kažem, resursima i situaciji,
i da, da nekako ono, ne, da, da, da vaša odluka oko toga gde ćete i šta ćete raditi bude bazirana na vama samima, a ne na tim nekim ono, glupostima oko nas. Dobro, i onda znači 3 dana joge i... Ne. Pa ne, zapravo ovi, 3 dana joge i možda ovi 32, skoro 33 godine života. Da. Sređene, mnogo ti hvala na odvojenom vremenu i mnogo ti hvala što si podelio sa nama svoju priču. Ja želim da verujem da ono, svaka nova stranica koju otvorimo sa novim gostom koji imamo će biti ono dodatna inspiracija kako su ljudi koji nas već slušaju, tako i za ljudi koji će možda baš prvi put da čuju kada ti u nekom trenutku za 2 nedelje od sad kada budemo objavili ovaj podcast budeš podelio ovaj, tu svoju priču i mnogo mi je drago što si imao priliku i da sad budeš u drugoj ulozi, ne kao neko ko postavlja pitanja i otkriva, nego neko ko zapravo sad sebe stavlja da. Ovaj, na tanje. Nadam se ti bilo prijatno. Da, bilo je svako drugačije, ali hvala puno. Hvala ti na svemu, bit ćemo u kontaktu za sve one koji žele da zapravo otprate i tvoj rad, gde mogu da nađu podcast? Da, znači ovaj podcast možete naći na radio aparatu svake srede od 7 časova popodne, ali i na SoundCloudu, ukucajte pokretači podcast ili SoundCloud.srdjan.garcevic. Ovi, lakše svakako pokretači podcast i na svim ovi renomiranim podcast platformama od Spotify-a do iTunes-a. Blog možete naći na adresi thenutshelltimes.com. Patreon, ne zaboravim Patreon. Naravno. Ako želite da podržite, možete naći na patreon.com kod crta Belgrade. Imam i Instagram nalog TheBelgradist koji promoviše zanimljive stvari u Beogradu iz neke moje vizure, tako da eto, ako vam treba još razloga da obožavate Beograd, naći ćete tu, a i ono, tu sam i na Twitteru. I... Super, stavit ćemo sve linkove u opis profila. Hvala ti mnogo još jednom i hvala ti na odvojenom vremenu. Ja se radujem svim tvojim budućim epizodama i stvarima koje otkrivaš za sve nas koji te pratimo već dugi niz godina. Takođe, ja se radujem da čujem još priča o raznim ljudima koji su odlučili da se vrate.